Telenor nastavlja da razume ljude, rekao bih, pa u tom smislu evo vas danas u Dimitrovgradu, a ja ću vas zamoliti da kažete kojim zaista prijatnim povodom. Telenor fondacija je u saradnji sa opštinom Dimitrovgrad opremila edukacioni centar u sklopu sportskog centra u Dimitrovgradu sa 10 računara i neograničenim pristupom internetu na godinu dana, koji će pomoći opštini Dimitrovgrad, odnosno svim onim organizacijama i ustanovama koje se bave radom sa društvenom ugroženim grupama, odnosno decom sa smetnjama u razvoju, i nadam se da će, i uverena sam da će doprineti poboljšanju kvaliteta života kako ove dece, tako i celokupnog građanstva Dimitrovgrada, samim tim i da će unaprediti programe socijalnog obrazovanja i socijalne inkluzije u Dimitrovgradu. Ono što je značajno to je da je Telenor da pokušava da pomaže širom Srbije i ovo nije vaša jedna akcija, da tako kažem, imate ih dosta. Tako, i ovo je zaista jedna u nizu akcije. Telenor fondacija koja se bavi društveno odgovornim radom u sklopu kompanije Telenor funkcioniše, odnosno postoje 2007. godine. Imali smo sada preko 160 projekata, ne samo u Dimitrovgradu, već zaista širom Srbije. Dimitrovgrad je poslednji u nizu, svakako ne i zadnji, koji se pridružio porodici uspešnih projekata Telenor fondacije i uverena sam da ćemo tako nastaviti i dalje. Oblasti u kojima deluje, odnosno posluje Telenor fondacije, jesu mladi i obrazovanje, zatim zaštita društveno ugroženih grupa, kultura i umetnost i zaštita životne sredine, tako su to zaista neke široke oblasti gde je spektar potencijalnih projekata koji pomažemo zaista veliki. Sad da vas pitam, sve ovo uloženo je određena suma i to je samo jedan deo onoga što ste odvojili u ove namene. Koliko je 10 laptopova, koliko je sve ovo koštalo Telenor? Pa sad, iskreno da kažem tačno, ne mogu kažem, mislim da u ovom trenutku nije bitna toliko cena koliko je bitno zaista da smo sreći što smo imali priliku da pomognemo sportskom centru i verujem da će kvalitet i dobit od ove pomoći biti velika i naravno nadam se da ćemo sarađivati u